Verbalisti. Moja jezička mreža. Finale i velika popularnost TV šova Ja imam talenat odličan su povod da u goste pozovemo glumca Vlado Aleksića, koji je od samog početka šova njegov domaćin. Vlada se odlično snašao kao voditelj talenta, ali se jednako dobro pokazao i u filmu Žućko priča o Radivoju Koraću u ulozi legendarnog košarkaša. Ipak ono što je manje poznato, to je da Vlado govori nekoliko jezika i da uspešno glumi na italijanskoj pozorišnoj sceni. Kažu da vam se životna šansa pruža samo jednom, iako je prepoznate, sva vrata će vam biti otvorena. Glumac Vlada Aleksić je dobar primer. Pre više od 10 godina ovaj glumac je bio na pravom mestu u pravo vreme. Sasvim slučajno upoznao je kolege iz Italije sa kojima je vrlo brzo počeo da sarađuje. Naime, ispostavilo se da je njima potreba neko ko ne zna italijanski jezik, a želi da igra u predstavama na italijanskom. Vladi je sve to bilo jako zanimljivo i odazvao se njihovom pozivu. Danas, 10 godina kasnije, Vlada ima i italijanski pasoš, a kaže da mu je italijanski poput maternjeg jezika. Ti govoriš italijanski, ali tako? Ja ga sad govorim jako dobro. Sada ga govoriš, znači kad si počeo ti ga nisi govorio. Ne, ja sam ga bukvalno, oni su nama na engleski preveli na engleski i onda sam ja pisao recimo Ćao, kome staj, ću vidjamo dopo, pisao se našom transkripcijom Č, A, O, K, pa mi je, i onda to je tako izgledalo, onda sam vam bukvalno naučio na pamet, ali sam se setio jednog čuvenog ruskog glumca koji je glume na francuskom, on je rekao, to je kao da pevate pesmu, to je kao neka pesma i ja sam isto tako rekao, meni, ja rekao, tu ne mogu ja to da glumim kao Italijan, ja ću rekao da naučim tekst, bitno da ja znam da znam misao, šta hoću da kažem i tako sam ovaj, kao da sam pevam neku pesmu. Znači učio se italijanski, to je dobar način da se uči jedan jezik. Jako dobar način, ja i onda, ja pošto nisam imao mnogo časova italijanskog, naučio sam kako se gradi prezent, prošlost i budućnost, tu deklinaciju glagolsku, onda sam ja jako mnogo čitao novine njihove. To me zanima. Meni se italijanski mnogo dopada. I onda sad ja imam jednu knjigu, pročitam na srpskom, ili pročitam na italijanskom. Ali ti pomoglo to što si dosta boravio u Italiji da usavršiš jezik? Pa to je suština, to je suština. Ja mislim da jezik može da se nauči u stranoj zemlji, ali da bi ga vi zaista inkorporirali, on mora da, treba da se provede neko vreme u toj zemlji, odnosno zemlji gde se priča, gde se koristi taj jezik, zato što vi kada učite jezik, vi ga učite vrlo školski, a kada putujete, onda vi shvatite da tu imaju neke, i vrlo se onda lako uče, jer su to po meni i te, kako se to kaže, matematičko, pa nije matematičko, nego vizualno pamćenje, vi znate da ste u restoranu, pa su vam rekli ovo je kafe lungo, pa i onda se tako, ja barem tako pamtim gomele stvari, gomele reči sam učio, a uopšte nekih fraza. Ali govoriš još neki jezik pored italijanskog? Ja govorim engleski i francuski. Pa, pretpostavljam tečno. Pa, engleski da, a francuski se zbunjuje non stop zbog italijanskog. I onda ja kad... Da, slični. I onda, pošto su slični, onda mislim da jako dobro znam francuski, onda u stvari mislim da ne... Tako da francuski, ne mogu da kažem da ga govorim tečno, ali mu pričam. Jezička mreža Verbalisti, već sam te upoznala, ima za cilj da skrene pažnju javnosti pre svega o značaju edukacije, ali svakog i poznavanju stranih jezika. Svi mi znamo da je biti edukovan danas ključ za uspeh. Šta misliš, koje metode su najbolje za razvijanje svesti našeg društva o tome koliko edukacija važna? Pa ja mislim da se sad vratim na film priču Radivoja Koraću, da je to jako jedan, eto zašto je on po meni isto bio velika ličnost iz naše istorije, ne samo zbog toga što je bio veliki košarkaš, on je bio jako uspešan košarkaš, imao je sjajne ponude iz inostranstva, iz domaćeg, što tiče tih nekih materijalne koje su vrlo atraktivne uvek ponude, ali on je jednom zaboravio sezonu košarkašku da bi završio fakultet. Učio je jezik, znači on je govorio francuski i onda je pred kraj karijere, nažalost, to mu se nije ostvarilo da pogleda, hteo da ide u Real Madrid da bi učio španski. On je birao klub prema jeziku koji bi da nauči. Znači nije rekao, idem, tamo će da mi daju ne znam koliko hiljada dolara, ovdje će da mi daju ovoliko. Tako da išao je redovno u pozorište, družio se sa raznim, išao je kod Andrića, znači. Mislim da je to suština nas, da mi ne treba da... Da edukacija je jako bitna od malih nogu, da prosto u školama nama osveste koliko je bitno, koliko u stvari bitno kada znamo stvari, kada se zanimamo za stvari, kada nismo uskog, kada ne treba, recimo ja sam sad glumac, pa meni sad samo zanima gluma, film i pozorište i ništa više u životu.
kada me zanima i sport, a to treba, a to najviše mogu da probude ljudi koji vas edukuju, to su znači u školi profesori i nastavnici, a posle i cela, ja mislim pre svega i uopšte društvo, društvo ne može da smanjuje budžete kulture. Vlada Aleksić inače više od pola godine provede putujući po svetu i sve to zahvaljujući italijanskoj trupi u kojoj je član. Čak nam je rekao da ne može da izračuna koliko puta godišnje preleti zemaljsku kuglu, ali svakako uživa u onome što radi. U svom poslu uživa i njegova koleginica, čuvena glumica Nataša Ninković, koja je poput Vlade znatno doprinjela uspehu takmičenja Ja imam talenat. Nataša važi za prvakinju drame u Narodnom pozorištu u Beogradu i ona će biti gost jezičke mreže Verbalisti u narodnoj emisiji Speak Your Mind. Ne propustite. Verbalisti. Moja jezička mreža.